Dragi moji, kaže se da je ultimativni neuspeh kada uspete u karijeri ili finansijski i na raznim poljima, a nezadovoljni ste. I danas je stvarno sve više ljudi koji su preopterećeni i nezadovoljni. I zato bih ja u ovom videu da pričam sa vama o jednoj stvari koja niti je skupa, niti je teško nalazi, čak je potpuno besplatna, a koja može da se kaže da je u stvari lek za ispunjenost, za uspeh i za sreću. Kliknite na subscribe i kliknite na zvonce da vas uvijek obavestimo kad ima nešto novo i obavezno pogledajte video do kraja. Mnogi ljudi zaista žele razne stvari i nesrećni su zbog puno toga što žele, a nemaju. Neki bi žele da imaju divnu vezu, neki bi žele da imaju uspešnu karijeru, da imaju više novca, da imaju bolji auto, da imaju veći stan, veću kuću, da imaju decu ili da razne stvari koje im nedostaju. I opet, interesantno je da ima ljudi koji sve to imaju, a nesrećni su. Šta je u stvari istina? Istina je to da dok mi ne promenimo svoj stav prema svojoj sreći, nije uopšte bitno šta imamo ili šta nemamo. Bit ćemo nesrećni zbog svega što nemamo dok u stvari upiremo pogled samo u ono što nemamo. Znači, cilj je da postignemo balans. A to znači da sve one stvari koje u životu imamo, a potpuno ih stavljamo u, ja to nazivam kontejner, podrazumeva se, upremo pogled u njih i budemo svesni da postoje i da možemo zbog toga da budemo srećni. A opet da s druge strane vodimo računa i onome što nemamo. Ali postavlja se pitanje koje je ključno. Kada ćemo biti srećni? Većina ljudi misli da će biti srećni kada nešto postignu. Znate, još od malih nogu nas uče. Bićeš srećan kad završiš fakultet, pa onda kad nađeš posao u struci, pa onda kad se udaš ili oženiš, pa onda kad dobiješ decu, pa onda kad deca završe fakultet, pa onda i tako redom, znate. Ali kada ćemo stvarno biti srećni? Odgovor je onda kada mi promenimo način na koji gledamo na našu sreću. I ono što je stvarno, što mnogi ljudi ne vide i što mnogim ljudima promiče, je to da imaju puno razloga za sreću, ali ne obraćaju pažnju na njih, jer to je nešto što se za Boga podrazumeva. Mnoga istraživanja su pokazala da je zahvalnost ključ. Ja znam da ja često o tome pričam i evo, napisala sam i knjigu Kako ćete pronaći mir. Zato što taj nemir od nedostatka nas preopterećuje, stalno trčimo za nečim, samo još ovo, samo još ovo, samo još ovo, samo još ovo. Razmislite, ako ste se vratili sa odmora, sad je vreme kada se vraćate sa odmora, ko je od vas već umoran? Znači, većina ljudi je preopterećeno zahtevima koje postavljaju prema sebi. Samo još to, samo, i to je trka beskrajna. Zato ja kažem, hajde da napravimo balans. Balans. Da u toj trci napravimo momente kada zastanete i razmislite. Šta je to već od vaših postignuća koja potpuno anulirate zato što ih stavljate negde da se podrazumevaju? Koliko ste stvari već postigli? Šta ste sve već uradili? Zbog čega možete da budete srećni? Razmislite. Koliko dugo ste već bili srećni zbog nečega što ste nekada mislili? Jao, samo da mi je to. A onda kad je to došlo, vi ste bili samo kratko vreme srećni i opet nesrećni zbog onoga nečeg drugog. Samo da mi je to. Zato vam kažem, zastanite. Šta je to? Da li je to možda novi auto, novi telefon? Da li je to dečko, devojka, muž koga ste konačno dobili? Da li je to stan koji ste kupili? Koliko vas je dugo držalo? Znači, nije uopšte važno šta će okolo da se promeni. Da li ćete dobiti novi stan, da li ćete kupiti novi auto, to će sve kratko da traje. Ako vi ne promenite svoj stav prema tome, ako ne promenite svoj stav prema svojoj sreći i ne otvorite oči svoje za ono što već imate,
i što samo treba da počnete da cenite. Pa, kao što sam rekla, jednim okom uprete se u sve ono što imate, što je fenomenalno, što ste ostvarili i kažete hvala sebi i hvala svakome ko je deo toga. Drugim okom gledate šta biste još želeli da ostvarite. I ključ je u ovome, znate, jer kada naučite da budete zahvalni zbog ovoga što već imate, činite da je smisleno da uopšte dobijete još nekih stvari u svom životu, jer ćete onda umeti zbog toga da budete srećni kad pređe u ono što već imate. Ali ako ne umete da budete srećni zbog onoga što već imate, potpuno je besmisleno bilo šta. Verujte mi, ništa što dođe u vaš život neće dugo trajati ako vi ne promenite stav prema tome. Zato moja nova knjiga sadrži puno vežbi i unutra možete da nađete te vežbe i da polako trenirate svoj mentalni mišić, da iz tog disbalansa gde samo obraćate pažnju na ono što nemate, napravite balans i podjednako gledate i volite i pazite i negujete i sebi budete zahvalni i budete ljudima oko sebe zahvalni i budete situaciji i ne znam čemu, u šta verujete, univerzum, Bog ili šta god, budete zahvalni na svim blagoslovima koji vas okružuju. To će vam dati unutrašnji mir i to će vam dati smisao da imate ciljeve, da ka njima idete, zato što će vas oni stvarno onda ispuniti kada dođu na red i kada se ispune i kada postanu nešto na čemu ste beskrajno zahvalni i što vam daje radost i mir u životu. To je ono što stvarno želim da vam svojom knjigom prenesem. U subotu imamo i radionicu. Ako gledate ovo pre subote, brzo se prijavite, dole imate link. Ako je subota prošla, nema veze, pročitajte knjigu, dole imate link gdje možete da naručite. Vežbajte se, pišite mi kako je kod vas, kako to utiče na vas kad neko vreme prođe. Mi smo napravili fantastičan dnevnik sreće koji onako 21 dan vam daje jednu prelepu svesku u kojoj možete zaista da vežbate. Ovo možete da radite sa decom ili sami, nije važno, ali je važno da radite. Važno je da naučite svoj mozak da vidi sve one blagoslove koje imate i da puni taj kontejner u kome ne piše više podrazumeva se, nego na kome piše zahvalna i blagoslovena. Ok? Pratite nas, subscribe-ujte se, pritisnite zvonce i vidimo se!